Ai, uite, uite. Boli ta, maică mi. Gore nego. Apoi. Mă știu, pus. Eu sunt iregulat ce bol. Nici sunt iregulat ce bol. Asta e. Hai. Stai. Bolia se dere cu mala pre. Ia te gândi de popiș, ne? Aaaa! Hoci de popiș? Aaaa! Liker. Neću! Nu, gheci. Neću, jo, me boli kad mi to žvrli, kao šta? Stani malo, molim te. Nastaj. Dođe i meni jednu lastu da nacrta, ne, jel toliko boli? E, ma ništa, ona to se izgleda na pozorišno predstav. Voli ona da se snima. Čuči. Baš da, sad sam baš da snimam. Sad baš je. Kumo, bit ćeš hit. Joj, te kok. Upad, još nisi ni celo. Čuči. Ja mislila ti žvrljkaš poš, aj! Ja ne znam šta, kako će mi šat. Ja ti jednom popišem. E, tako samo malo napravi pauzu, kada će mi šat. Bar seku. Pa imaš ono neki rokom pjesma, ja se ćeš više ništa. Ja, tek je drug. Aj, nema me snimati. Mnogo si mi smešna, moram. Sigurno to će biti milion pregleda. Joj, dekoncentrišeš Miloša. Pani! Znači, vidiš kad znači...